die Polonezen ik desem, kopron. Ovej, ovej, vidiš, neki anđel demonija sam šta ovo. Ovej, nema jedna cigareta ovde. Imam 300 evra u džepu. Ima pola flaša vodke otvorena pred mene. Jako puno kondoma. I droge. Ovej, to, u suknji sam. Ovo je, ne znam čija majica. I bundi. Nemam sočiva, ne znam gde su mi. Tipa, ispalo su mi negde, verovatno ovde. Mi trepavice. Zdravo. O, ja sam inače jako nadrogirana, pa pošmakala sam 10 grama kokaina za 24 sata. A, imala sam polne odnose, bez, nezaštićene, bez prezervativa. I sada ćemo, smo kupili anti-baby pilulu, mi tačno dam polne pilulu. I sad bi ovo trebalo progutam. E, sad, sad imamo što kaže, ali... Kaže da ne efikasnije ako se upotrebi u prvi 12 sati, ali možda 72 sata. Ali ja se plašim da sam jako trudna i ne želim da ubijem plod koji se nalazi u meni, tako da bi da, trebalo da popijem. Koliko je prošlo? Dvane, više od 12 sati. Od 8 ujutru, pogledaj me, Marija, normalno sam. 12 i po sati. 12 i po, ja bože, trudno sam. Šta ko umre ovo dete, u meni je ih piškinga, ali tako nešto. Ne, možemo što se napraviti fetus, gospodin, je li to fetus? Dobro, kulirajte me, ako je. Aj, Marija, ide na Wikipediju, počem tako se pogleda. Dobro, uticaj na upravljanje.